Bela kuća, odmah svi se vratite na vaša mesta, Marko izveo Viktoriju, bit će sve to kako treba, ne znam gde ste pošli svi, tako da vratite se što pre, da vas vidim pa da nastavimo dalje. Još uvek niste na broju, ali ko to treba da broji, verujem da broji. Nastavljamo dalje, želim da... Znam zapravo čemu želim da pričam, ali gledam koga da podignem, ko bi mogao da mi tu situaciju prokomentariše. Možda je to Stefan Karić. Dobro veče, dalje i tebi. Stefane, dobro veče. Idemo malo kontra redosledom. Priča se mesecima o odnosu MC Alex i Matore. Matorini prijatelji su je mnogo puta do sada upozoravali na neke stvari. Šta se na kraju balade ispostavilo? Pa na kraju balade se ispostavilo da je ona, da radi ono što ona želi i da ne sluša nikog što se tiče Matore, da ide svojim srcem, da ne odustaje od onog što osjeća. Tako da, opet, mi kao njeni prijatelje poštujemo u tome, samo ne želimo da ispada psihopata i manijak, jednostavno, mislim da je trebala neke stvari da ostavi čak i za taj spoljni svet, ako su već nešto pričale tajno ili ne znam nija šta po tim štekovima, gde je verovatno njoj Alex i rekla i priznala neke stvari, gde bi joj dala možda tu šansu u spoljnom svetu, mislim da nije trebala Matora toliko da sili ka tome i da ovde neke stvari... Nije trebalo da si, da, bukvalno da si iskompleksira i trebalo si da pustiš to, da uživaš s njom u tom prijateljstvu koji bi... A znaš kako, lako je sad, ja tebe razumem šta hoćeš da kažeš, ali lako je sa strane da pričaš nije trebalo da se iskompleksiram, nije da se iskompleksira i tako dalje. A stavi se u njenu situaciju gde i tekako ima feedback na 101 način, gde joj se nešto obećava, gde joj se nešto poručuje, bit će, možda vidjet ćemo, planiramo ovo, planiramo ono, a onda za crnim stolom, ovako, ograđivanje na maks, što se kaže, od svega toga, i Matora u toj priči ispada psihopata, ispada neko ko juri, ko proganja, ko pokušava da sama nametne drugu seksualnu orijentaciju nekoj drugoj osobi na silu. Slažem se, i tako dalje, i tako dalje. I tako prolaze meseci, a ti treba da ćutiš i da se dekompleksiraš. Da, jednostavno ja sam i u par navrata baš to spomenuo, gde verujem da Matora nikada ovo ne bi radila i dozvoljavala sebi kroz šta prolazi, da nije dobila taj feedback sa druge strane. Ljudi, molim vas, čujem vas sve vreme, molim vas. Ljudi! Izvini. Ništa, ništa. Znači, da Matora nikada ne bi to radila i sebe dovodila u tu situaciju da nije osetila taj feedback sa druge strane i da se tu nešto više nije desilo. Čak, eto, saznali smo i za taj poljubac koji se, to jest dva, koliko je bilo poljubaca, ne znam ni ja, na blic, ali bez obzira, i taj poljubac u nos koji je bio nama prikazan ovde u četvrtak. To je intimno, mislim, pogotovo u tom odnosu. I to je, po meni, ako ne želiš da daš nekome, ma ne znam, ni na koji način nije trebala da joj da do znanja da bi sa njom nešto imala... Pričam sad za Alex, mislim da je to velika greška, ako već ne želi ništa, ali opet negde smatram da je i Alex osetila možda to što nije do sada osetila što se tiče tog odnosa sa devojkom, tako da možda je po prvi put ovde osetila tako neke varnice i neke stvari sa Matorom. Verujem da je Matora onako uporna u tome i da... Kao i što sad vidimo, ne odustaje. Bez obzira šta ona pričala i za Alex i nama sa strane, mislim da Matora neće odustati i da Matora ide ka tome, jer jednostavno ja vrlo dobro poznajem Matoru i znam kad je zaljubljena i kad je iskrena prema nekoj osobi. Meni je stvarno žao što evo već drugu godinu možda prolazi kroz sve to nekako i da je psihopata i da je manijak i da od neke devojke koje je straight hoće da napravi nešto što ona to nije. Mislim da Matora nije taj tip. Jeste da ona možda više voli te straight devojke kako se one same navode da jesu. Ona može to da oseti i da zna da možda nešto tu i može da se desi. Tako da, u nekim momentima... Ali ako se stvarno desi, to onda nije straight, nego biseksualno opredeljenje. Dakle, između gej i... Naravno, ali ja sam njoj rekao, ako si se ti outovala,
kao gej osoba ili lezbika, ja ne znam sad kako se to kaže, ne mora da znači da neko drugi isto tako ima hrabrosti i da stane pred 3 miliona ljudi i da kaže ja sam to, to, to i to. Tako da... Nije trebala nikada da odaje te njihove razgovore, nikada, jer jednostavno ona je iz tog kompleksa gde Alex ovde, kada matoru napadaju, da ne znam nija šta, gde Alex tu ćuti i onako se ograđuje od svega toga, to je prouzrokovalo matoru da ustane ovde i da ispadne to što ispadne, meni je stvarno žao, ali opet vidim ja i da Alex negde u nekim situacijama se možda izda na neki način gde pokazuje da je stalo do matore, gde se ona zapita da li je u stvari ona zaljubljena u mene. Nema šta da pitaš bilo koga da li jeste ili nije ako ne želiš sa tom osobom bilo šta više od prijateljstva. Hvala ti, Stefane. Eto, toliko od mene. Matora. Molim, Dare. Ja već znam da ću da se iznerviram sada i kada ona ustane, pa zato što znam šta će ona da kaže. Sve ovo što ti je Stefan rekao, tako je. Mislim da sam trebala ranije, nekako u ove sezone ne osjećam sva što se ovde dešava i onda gledam da se fokusiram malo i na neke druge stvari. Tu ipak sam i nečiji prijatelj. A znaš, trebam, ne odem ni kod Stefana ni kod Marka. Znaš, da pričam. I onda sve nešto donosim sud sama i sve kao ja ću to sama, onda napravim još gore sranje, slažem se sa Stefanom. Evo sad i ovde, koliko god da ja nemam poverenje u Alex, da sumnjam u neke stvari, da stojim iz onih reči što su bili na klipovima, smatram da je jako ružno. Eto, Darko, volela bi da možda je gledam kroz neki drugi odnos i nešto, svašta nešto, možda tražim nešto u njoj što sam želela, a ona to ne može ovde u smislu da... Naša, malo mi nedostaje da mi pokaže to da ona tu je uz mene bez obzira na sve. Znaš, da se borimo zajedno. Jebi ga, pritisak je pritisak. Ovako, onako. I tu si uporedila nju i Sanju i rekla si Sanja kakva god da je ispala po tebi na kraju ili da ste imali probleme. Ona je uvek, kada je frka, uvek ste zajedno u frci. To je tako. Znači, nema šta. Falilo mi je tu kad je bila to sve kad se dešavalo s čorbom. Falilo me je. Znači, jeste ona meni pričala sa strane. Ali mi je falilo da ustanem, da ostavim njenu podršku. Falilo mi je za mnoge stvari. Neke stvari me dotiču. Da, meni, ja uhvatim sebe, brate, da mi, to sam rekla i njoj, da mi bude lepo kad mi sredi tipa orman ili kad me zagrli ili nešto, te neke sitnice i to, a onda, znaš, onako, ne znaš šta ti kažem, sve je Stefan u pravu, evo sad ovom prilikom mi se, kao što je ona ostavila potrebu tamo kod garažica da mi se izvini da je pogrešila ovde kad je bila baš pre meni, eto ja isto je kažem da sve to u meni, taj neki bes, očaj, ne znam kako više ni da ništa. Toliko razmišljam da ubijam sebe, eto, mogu ti reći da nikad nisam bila labilnija i povodljiva što se tiče mog učešća u realitiju, u smislu da mnogo utiču na mene druge priče. Sinoć smo imale možda 10 minuta razgovor, bilo je loše i onda me je pitala, nešto me je postavila mi je neko pitanje da sam se baš onako zamislila ja, tako da, evo, izvinjavam se. Koje pitanje? Pa pitala me nešto u vezi nekih situacija, pitala me da li sam ja primetila ili su samo to primećivali drugi ljudi. E sad jebi ga, znaš, ne znam šta ti kažem, eto, hoću da joj se izvinim, znam da izvini neće ništa promeniti i to, ali eto, smatram da bez obzira na sve, ako smo već toliko te razgovore naše koje smo vodili, bez obzira što mi nismo krili vezu, ništa, nego eto, taj razgovor, da mene to možda ili gledam te toliko izrevoltiralo, Darko, i sve, jer pored svega toga što se dešava i smatram da nije fair kao prijatelj prema meni u nekim situacijama, i da nemam tu podršku i to, da se ovde borimo zajedno. Opet s druge strane i ona, moje mišljenje, ona kaže da to nije tako, da pada i ona malo pod uticaj. Da, smatram da kada mi je tog trenutka rekla, ona je neko ko zaista, što najviše volim kod nje, što je njoj na prvom mestu porodica. Smatram da meni prijatelji, svi oko mene, vidiš ovde i s kakvim se ljudima družim, su ti koji na prvo mesto stavljaju porodicu. Ako staviš porodicu na prvo mesto i sve, onda ćeš sutra biti i meni dobar drug. Ja, Alex, gledam tako. Znači, ja smatram da za tu me još više kupila, za tu stvar nemam ništa da kažem. Ali eto, osjećam se na neki način da nisam trebala, nego nisam trebala da kažem taj razgovor, jebi ga. E, kad sam već kod toga, to sam htela da te pitam.
Okej je i lepo da se ti pokaže što si, kako si rekla, odrukala, izdala neke vaše tajne razgovore. Ali s druge strane, da li je Aleks ta koja je tebe stavila u mat poziciju da ti nemaš čim drugim da se braniš, nego moraš kao svoj argument da uzmeš te vaše poverljive razgovore zbog toga što je ona tebe dovela u tu situaciju da moraš nešto svoju odbranu da kažeš, da ne budeš ti luda Nasta koja, evo već peti, koji već mesec umiše neke stvari u svojoj glavi. Darko, to što ja sada verujem i da toliko mi je muka od tih rečenica i od toga i ovde imaju neki ljudi koji su godinama i stalno vrše taj pritisak, bilo koja devojka da je sa mnom u tome, niti ja iku, pa vidite i sami, vide i ljudi gledaju, niti mogu da natrebuću, nama je lepo pa je lepo, mi se mirimo pa se mirimo, znači ne može to niko da kaže da je na silu, osim ja ne želim da verujem da to Aleks radi na silu i ne mislim to. Stavila me u tu situaciju, Darko, da sam ja dovela sebe da se za 8 realitija, drugi put u životu, to ne mogu sebi da oprostim, da zbog toga, zbog take glupe stvari, zakunem u tako nešto. Evo, veruj mi da se toliko loše osjećam da ne mogu da ti opišem. Da, to si rekla više puta. Da, isto se osjećam loše i zato imam potrebu na neki način i imam neke stvari da je pitam jako je ona sad ljuta na mene. I ja sam bila tako ljuta na nju kad se ona mene izvinjavala tad kad smo imali taj razgovor. Koji garažit se tako jer razumem i nju, ali svesna sam da ne možemo da se... Jel bi voljela sad da zagrliš? Da, danas mi je došlo da je zagrljena, zagrljela sam je, prosto fali mi, nedostaje mi kao drug, kao prijatelj, vezana sam za nju, najviše sam vremena provodila s njom, najlepše mi je bilo, bez obzira što ovde imam drugare, ali isto tako sam svesna da ne možemo da se družimo kao pre, znači ne može nikad, posle svega što je bilo, ne može da bude, i pogotovo neke druge stvari, eto, ako bude želela, kad se odljuti, pošto ne znam koliko će da drži, ne znam kako to ide kod žena, da li... To kao da se ljute toliko. Pa ne razumem, brate, to kao ljutim se, 7 dana je prošlo da obavimo neki razgovor, nek se ljute. Eto, volila bi da imamo razgovor ako ona želi. I još jednu stvar hoću da ti kažem. Definitivno u ovoj sezoni primećujem i što mi užasno smeta kod ljudi, jer gledam to kroz sebe. Dovodim sebe u pitanje da li uopšte treba, da li valja da imaš svest da si u realitiju, ili da se prepustiš i da radiš što želiš. Toliko sam u dilemi da sa jedne strane pričala sam i sa Rečićkom... Dobro, ti znaš da ti tako ne možeš da funkcionišeš. Mislim, mi tebe godinama znamo... Ali onda vidim ljude koji funkcionišu i sebe uvatim. Ali da, ali onda sebe ja uvatim da imam pored sebe osobu koja ispada da je ne cenim i ne poštujem zbog toga što ja gledam drugačije na realiti. Jebi ga, meni se dešava ovde stvaran život. Matara, ti živiš stvaran život i živjela si ga uvek, da li pred kamerama ili van kamera, i zbog toga mi, veruj mi, da te mnogi i cene i drže i žele da te gledaju godinama u realitiju i drže te do samog kraja uvek, tako da... Mislim, sve to ima svoje prednosti i mane. Znam, Darko, ali znaš, više mi je muka. Veruj mi da i meni teško mi je više, stvarno, pogotovo sad ovo što mi nije laka ova situacija sa Aleks i da vidim i nju, ni njoj nije dobro i sve, i nemam pojma. Kao što sam ja povodljiva i labilna u nekim stvarima, smatram da je ona toliko pritisak. Pa ne može nas ubiti pritisak, ne radimo ništa loše, Aleks i ja. Ne vređamo se, nije došla, hvala Bogu, do najvređih uvreda. Nismo imali neki sad strastveni poljubac, nešto. Nismo u vezi, nema zbog čega da brine pritisak. Kao, nju sad brine, neće da radi neke stvari, da ne bi ispalo da meni daje ona lažnu nadu, da ne bi ustalo... Ali dobro, moraš da razumeš u tom smislu, zato što joj se na teret mnogo puta do sada stavljalo da nekim svojim postupcima ti daje lažnu nadu i ona sad, devojka, verovatno gleda šta god da uradim, možda će to neko u kući ili od nas novinara protumačiti, aha, evo je opet, vidiš šta radi, daje lažnu nadu. Da, ali ima mene. Ja sam spremna da se borim, jer ovde znam da ništa nećemo ni uraditi, niti dovesti ja nju u neprijatnu situaciju i ona to vrlo dobro zna, pričali smo 100 puta, niti ja insistiram ovde na vezi, poljupcu i ostalim stvarima, tako da smatram da ako ima mene i ako sam ja spremna da se borim ovde za naše prijateljstvo, ne znam u čemu je problem. Očigledno ona ne želi. E to je, ajde da je čujemo. To, onda u redu. Aleks, dobroveče i tebi. Dobroveče, da. Kako se ti osjećaš? Da li te popušta ta ljutnja koju imaš prema Matoroj ili te još uvek i zbog čega drži? Pa znaš kako, evo malo prije si pomenuo da...